Lekari se nadaju da će prsti moći da se prišiju. U jednoj radionici na Zrenjaninskom putu dogodila se teška nesreća na radu. Kako se saznaje, radnik star 34 godine se povredio radeći za mašinom koja mu je odsekla 4 prsta. Prsti su ostali u rukavici, a hitna pomoć je nesrećnog čoveka prevezla u urgentni centar. Lekari se nadaju da će prsti moći da se prišiju.